Ćao Saide, kako si? Ćao, dobro sam. Ja sam pripremila ovde pitanja od tvojih fanova koji su ti postavljali na Instagramu. Jesi spreman da odgovoriš? E, odlično. Prvo pitanje je, ko ti je omiljeni fudbaler? Nemanja Vidić. Omiljeni broj na dresu i zašto? Broj 6, ali nemam razloga nikakvog. Ko ti je, pardon, koji ti je najbolji gol u karijeri? Pa verovatno prvi gol koji sam dao, 90. minutu za pobedu. Na kojoj utakmici to bilo? To je kad sam igrao u Danskoj još. Da nisi fudbaler, bio bi? Verovatno psiholog. To sam htio da studiram. Omiljena boja? Crna. Kako ti se svidela publika i navijači na Karađorđu i želim da te pohvalim kako si borben i željen pobede? Pa odlično je bilo, stvarno odlična atmosfera i drago mi je kad čujem da me tako hvala. Šta ti se svidelo u fudbalskom klubu Vojvodina nakon potpisa, to jest nakon nekoliko utakmica, i da li misliš da su te navijači prihvatili? Pa najviše mi se svidelo da su me igrači tako dobro prihvatili, nije to normalno u svim drugim klubovima, nije mi bilo ko ovde što je, a da, vidim da me navijači baš hvale i da su zadovoljni sa mnom, tako da, da, drago mi. Jel očekuješ Evropu i da osvojite kup, i sledeće pitanje je, može li dres? U pitanju je Đole 1914, pa da znaš kome ide dres. Može, naravno, dres nije problem nikakav, a što se tiče Evrope i kupa, 100% siguran sam da ćemo ove godine igrati Evropu i da ćemo osvojiti kup. Mislim, dajemo sve od sebe, nema dan da ne spomenemo kup u slačionici, tako da daćemo sve od sebe, a igrat ćemo Evropu sigurno sledeće godine. Pošto si vezan za sve ove tri zemlje, Crna Gora, Luksemburg, Srbija, kada bi dobio poziv od sve tri reprezentacije da igraš, za koju bi se odlučio? Za Luksemburg. Za Luksemburg. Tamo sam rođen, tamo sam odrastao, familija mi tamo živi, društvo, tako da samo za Luksemburg. E, to je bilo i poslednje pitanje od navijača. Hvala ti puno. Hvala što vam si odgovorio i vidimo se. Ćao. Vidimo se. Ćao.